realizacija posla je izvesna, ali rokovi nisu izvesni, jer ne zavise od nas. Zadnje informacije koje imamo od Ministarstva kulture je da čekaju od Ministarstva financije potvrdu da bi mogli da raspišu javnu nabavku. Mi smo do sada već dva puta ažurirali cene što se tiče cene građevinskih materijala da bi ta javna nabavka bila što verodostnija da bi uspela, a rekonstruisati ćemo i spoljašnost i unutrašnjost objekta, nadogradit ćemo objekat u smislu da možemo da ga nadogradimo funkcionalno, kao što je to nekad učinjeno sa Domom kulture, i da zaštitimo čitav taj prostor od prokišnjavanja. Uredit ćemo i podrum Doma vojske, omogućit ćemo Domu kulture, pozorištu, još nekim organizacijama koje se bave plesom ili nekim drugim aktivnostima da mogu da koriste podrum koji je sada potpuno van funkcije, koji ima problema sa kišom, sa vodom, sa kanalizacijom. Sve ćemo to da rešimo kad je u pitanju Dom vojske. Biblioteka će dobiti mnogo lepši prostor, mnogo veći prostor. Mala sala koja je gore, ako već pamtite kako bi mala sala će da se stavi u funkciju, koja je sada van funkcije, sve će da se rekonstruiše osim velike sale vojske za koje radimo projektnu dokumentaciju koja je mimo ovog sada posla vezana za Dom.